Poštovani delazovci, dobrodošli u 281. izdanje Dobar, loš, zao. Ostala je ova epizoda i još jedna. I onda, nova godina! Pa, šta, nije? Onda još dve, pa nova godina. A još dve, pa nova godina! Ima nešto između. Ali između imamo glasanje 17. I želim da se zahvalim svim ovim političkim akterima, jer zahvaljujući svima njima, DLZ se polako pretvara u jedan magareći kutak tokom celog svog trajanja, jer izbor priloga više priliči... More ti se olenio od kad sam ja došao, aj šta misliš, se vadiš? A? Da, pa ne, znam da ćeš da izvadiš emisiju, da što ja da se trudim. Da, pa da. ali mogu da vam kažem jednu mnogo lepu stvar. Kada je Beograd bio okupiran sada u subotu, kog je to bilo, beše 2. decembra? 2. decembra. 2. decembra, Marko i ja smo bili u Valjevu. Jesmo, vala. I mnogo smo se lepo proveli. Ko bi rekao da će ovaj dvojac uspeti da napuni jednu salu u nekoj Nije, pivnici? Nije, brate, ko bi rekao prvo da će ovaj dvojac u ovoj godini... Uopšte da se vidi, da se vidimo. Pa onda još i da nastupimo. I da nastupimo. I to je toliko dobro bilo. Toliko smo se lepo proveli i bez obzira što je Valjevo isto okupirano kao i Beograd, ali sa malo većim uticajem SPS-a, na sve što se dešava. To se odmah mekoća jedna. Odmah, evo, eto, mi smo dobili salu da nastupimo. Odmah jedna mekoća pa se, da, se tu se tu ovde desi. Nema nigde sala da se iznemi. Vi ste, braći i moja Beograđani, bili pod takom okupacijom i sve to podsjeća na nešto što smo već videli davnih nekih godina i mi smo se malo igrali i hteli smo da i na ovaj način vas upozorimo da 17. decembra imamo priliku da neke stvari učinimo mnogo ozbiljnijim nego što danas jesu. Evo ga, samo jedan mali segment sa tog dešavanja u Beogradskoj hali. Kako to se sad zove? Soko Štark, ili tako? Ne moj reklamirati, zove se Beogradska arena. Beogradska arena. Beogradska arena. Da, evo da vidite, samo jedan mali detalj pa ćemo onda... Da nastavimo dalje. Verovatno ćemo biti inspirisani da nastavimo dalje. Du, meine Arbeit für Richtigkeit. Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab, wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. To počeo uči nemački. Pa ne, znaš da on odavno uči nemački. Šta? Odavno, još za vreme Angele Merkel naučio nemački. E pa je ovo krenuo da uči. Ja bi ga valjda naučio do sada... Naučio da sluša na nemačkom ili da govori na nemačkom. Ma teško, pa misli, pazi Mare. Znaš kad je Angela Merkel otišla je? Pa ono 2012. uči nemački. Evo, naučio ga je dobro. Ajne, kleine nach muzik. Ne, nisam razumeo šta smo slušali. Pa, ja, šta je rekao sada? Otprilike, ovo je volim sve... Volim Srbe i Jevreje. Šta je rekao? Ne. Ne. Ovo u prevodu znači, kad prevedemo na njegov jezik, hoću da ih pobedimo kao nikada do sada. Da ih pobedimo tako da će da ih boli. Da hoću da imam 60%... Da ne mogu da mi smetaju, da ne mogu ono. Međutim, Mare, nešto mi se čini bilo da to neće ipak biti. Bilo 60%, ali u areni. Koliko sam ja video, ona je bila popunjena oko 60%. Ne, sad, znaš šta, nisam ja video to. Ja ono pošli što sam gledao... Ja gledao snimak iz drona. I to je popunjeno bilo, nego to zavisi kad se slika. Oni delovi gore na obodu su kasnije popunjeni, su svi trčali da dođu... Dole. Dođu pa da dole? Budu. Da budu bliže vođi. Pa da vide Tomu. Koga? Tomu da vide. Toma se pojavio, brate, razumeš. Pa Šapić je, pa ti znaš da je Šapić... I on tamo bio. Pa Šapić ti je najomiljeniji gradonačelnik Beograda posle Ajde Bogdanovića, mislim. Ko je to? To je rečeno tamo? Pa nije, nego ja imam taj osjećaj. Kad vidim... Kaže se posle našeg Dragana. Ili misliš našeg Dragana? Naš Dragan je neuporedivo najomiljeniji gradonačelnik Beograda, to se zna, kao što smo i mi njegovi najomiljeniji voditelji humorističkih, a i drugih emisija. Ti znaš da on drugi roditelj ume da se ljuti. Kad se na nas ljutio?
Nikada. I zato je naš Dragan najbolji šta? Gradonačelnik. Gradonačelnik. Ja se stvarno se izvinjavam, evo, odo ja u čošak. Da, pričaš. Odo ja u čošak. Zato što sam rekao da je neko drugi. Tako je. A ti sada nastavi dalje. I kaže kad mogu sad. Evo, Desmičko. Šalim se. Otišao je Nenad u čošak, popuno ispravno. Vratio se iz čoška. Ja ću ga opravdati. Dobio je od naših... Bojica smo dobili test od naših Valjevaca, naših dragih domaćina iz Valjevskog pokreta otpora. I obojica smo preživjeli test. Ali vidiš, tebi je malo udarilo u glavu. Čoveče, kako da... Ti šta si ti? Ja sam dobio samo kajmak i duvan čvarke. A ja dobio i pretop. Po 10 kila jednog i drugog. A ja dobio i pretop na to. Ti dobio pretop. Pa se sjećaš kako je dobro sa onom masnom lepinjom. S obzirom na to kakvi su domaćini, ti si dobio pretopa toliko da si ga turi u kadu. I onda si ti se sam umočio, onako, umočio sa dva leba. I daš onako umočenu pretovu, ako uzmem vruću lepinju. Zato sad u skladu sa time i lupaš. Naravno, ne rade ko ješta. Naravno, znači najbolji... Znači, čak je Šapić i najbolje gradonačelnik. Ma čekaj, ikada... Šapić je ima ne, ima, ali počeli smo o areni da pričamo. Da. Elem, znači, nemoguće ta vrsta gestikulacije da me ne asocira na 33. godinu i na Hitlera. Ja samo, prvo, ovaj nije kalibar. Evo me vući za jezik, znaš. Neću. Mislim, dovećeš me u situaciju da, ne da hvalim Hitlera, ali da ipak poredim kalibar sa kalibrom, razumeš? Ovo je onda kao neki Hitler dobro, sa AliExpress. Dobro, ovo je zrno, da, ne, neki znaš, zrno peska. Hitler za debile, pa, razumeš? Hitler za, pa i ona jer vidi, je bio Hitler jer vidi za debile. Da ti kažem, ali ovo je, znaš, jer Hitler... način na koji on kupuje te ljude koji ga vole, da, je isti kao što je radio i Hitler. Batinama misliš? Pa ne samo batinama. Batinama, nego... druže, zna se kako je Hitler kupovao ljubav. Imaš ovako jednu ekipicu, razumeš, likova, da, i oni idu od gajbe do gajbe i kažu, jesi ti matori za vođu ovoga, ovoga za Hitler? Da. A oni, ja se izvinjavam, čaču, mora se obrijem sledeći put. Kažu, oni nisam, a oni ga onda izmlate, kažu, ili nisi i dalje. I tako, da, tako se kupovala ljubav tada, a tako se kupuje ljubav i sada. Ali složit ćemo se da to je to. Šta? Apsolutno ovo iz arene me, je li te podsjećalo ne na... Nije. Podsjećalo me na bednu kopiju. Video sam. Neću se praviti da nisam video. Video sam ovo. I znaš, to je kao Hitler na... ako je Hitler u originalu na početku. 45 obrtaja, ovo ti je Hitler singlica. Kako da ga se stavio na 33 obrtaja? Nema on tu žestinu. Nema on tu energiju, nema. Nema ali, on tu energiju. Ali se trudi. Trudi se, daje sve od sebe. Ovaj put. I znaš što je sad? Ovaj put, on je inače krao i Hitlerove slogane za našu slažem decu. Slažem se. Rai, minut, sekundu da poklonim ovom čoveku. I to je sve, isto život. Sve krao. Ali znaš šta je? Ali nekako, znaš, Hitler je imao i Goebbelsa, i Geringa, i imao je i Himmlera, imao je... Ovaj nema nikog. On sve sam radi. I zato pa, on nema... On ima istu tu ekipu, ali sa AliExpressa. Ali nije to. To pa, ti je... Ko što, mislim, znaš šta... Pa jedan Boško Buha bi to razbucao. Ne vredi, Nenade, mi njega da, kako bi ti rekao, mi sad pravimo njega, od njega većeg zlikovca nego što on zapravo jeste. Iskren, da ti bude, meni to tako izgleda. Narod je stoka, pokvaren, znaš i sve i sam, i sada on dođe, on se možda trudio, jeste, ali znaš, bolje nemoj, matori se trudiš, znaš, deluješ vrlo kilavo i deluje to stvarno to... izveštačeno. Znači, nemoj, molim te više... Samo daj povod za ovakve tipe emisije. Hoću da kažem da je preuveličano porediti njega, njegov govor sa Hitlerovim govorima, pre svega... jer su dva zlikovca različitog kalibra u pitanju. Ovo je jedan lider banana republike, kolonije Buđave, kome je dato da se narodom radi što hoće. Prema tome, u skladu sa time i njegovo napaljenje i njegovo unošenje u govor je u skladu sa tim. Dakle, nikak, kilavo je to. Znači, ti kada vidiš, onaj čovjek ozbiljno trese, odsečanje i to. E sad, ako imamo predsjednika koji je kilav... Ja ne mogu verujem da već
10,5 minuta. Pa to, idemo odmah. Znači. Mi komentarišemo... Znači, ako nam je već predsjednik kilav, a priznao je da jeste, da već godinama ne može ništa mu pomogne, seti se lepog Brki. Sećam se. A šta tek da kažemo za Dačić? Ali naše dve liste nisu u neprijateljskim odnosima, nego upravo hoću to i da kažem, da time želim i da obeshrabrim. Obeshrabrim ove iz opozicije koji se nadaju da može doći do nekog problema u našim odnosima. Nikakvog problema u našim odnosima nema. Naprotiv, ja želim da i zato sam i brzo danas reagovao oko ovoga i oko svega. Mislim da je to apsolutno neprihvatljivo. Pre svega nije lepo, nije korektno, nije pošteno i želim se izvinim predsjedniku Vučiću zbog toga. Ja, ovo je već prilog za ZDLZ, znaš. Pitanje je šta se dešavalo u Blacama. Znači, to je zona Suvaka. Šta se dešavalo zapravo tamo? Imamo više opcija. Ima opciju da to jeste bio funkcioner SPS-a. Četvrti na listi SPS-a, brze izbore. Oni su rekli, ne, ipak nije. Smenili smo ga. Mi znamo vrlo dobro da je SPS najjača partija u ovoj zemlji. Ona ima organski najjaču podršku kao pojedinačna partija. To vuče još od Slobodana Miloševića. To funkcioneri SPS-a znaju. I zato pevaju Vučiću pederu po ovim parastosima. Šta se slavilo u Blacama? Čija se smrt obeležavala? Šta je bilo ono? Ne znam, niko ne zna. Ej, ono što je bitno, svi pevaju, onaj jedan se do duše vata za glavu. Jer zna šta će da bude. Zna šta će bude. Muzika mu daje tuš. Si vidio kako na kraju. Da. I ja mogu da se kladim da je u svakom odboru ili u svakom mestu gde SPS ima neki kurac, a svugde ga ima, je uvek isto. Tako. Je sigurno tako, ali opozicijo, ne zato što se SPS loži da će da izađu sad iz kole. Ne, to je prosto demonstriranje sile. To je ono... Čisto da znaš šta ga čeka. Čisto da znaš da ti SPS peva. Ma nije samo SPS, Nenade. Koliko ti, evo, lično znaš članova SNS-a da pevaju Vučiću pederu i da gledaju Dobar loš zao? Ja ih znam bar 10. Ja ih ne znam baš da pevaju. Pevaju, bre. Ali znam da je, na primjer, situacija sa ljudima iz SNS-a danas mnogo drugačija nego što je bila pre 2-3 godine. Gledaju DLZ, pa možda se popriča Vučiću, sa njima. Pederu. Jave nam nekad neku informaciju. Jave nam ne prekidno, čovječ. Razumeš, to je meni čudno onako. Hoće da kažu nešto kad ono, znaš, dobro, da. Još nije to da sediš da piješ sa njima i da ideš u kafanu. Ali to će biti to, ali to, 18. decembra praktično. To ćemo da vidimo kako će da bude. Znaš, ono, jer... ja uvek imam mare u glavi to da on je čovek koji ne podnosi da izgubi u mesnoj zajednici. Ma dobro, pući će negde sigurno. I sad on kada pukne, na primjer, Beograd ili ajde nešto, bilo šta drugo, kako će onda živi sa time? Pa dobro, ne mora ni da živi, što se mene tiče. Druga stvar, kako će onda živi sa time ako on sa manjinama ne bude imao 126 poslanika? Ako je toliko... Znaš, mora neki put čovjek u životu da nauči... Ne. Neki put čovjek mora da očvrsne. Jel? Tako i on isto. Pa kada? U 54 godine da očvrsne. Pa i ti si očvrsno u 53, u nekim drugim stvarima. Pa gde viš kad sam poklekao na pretopu Valjevsku sam poklekao? Ne, znači nikad nije kasno da se očvrsne. Ako je toliki mučak da će sada da svisne zato što izgubio nešto, pa onda šta da se radi? To je prirodna selekcija. E, se sećaš li kad je bio ovde Đorđe Vukadinović? Sećam se vrlo dobro. I kad sam ja rekao da može da se desi neki puč u SPS-u, pa da se promeni odnos snaga. Da. I ja tu tipujem na to neko krilo SPS-a koji je malo drugačije. Za nije SPS samo ptica s jednim krilom, Dačićem. Nije. Pa ko šta je drugo krilo? A vidiš kako daje intervjue Branko Ružić našim medijima.
Jel? Pa da. De, ne gleda, pa ga Ana Brnabić ga danas, jutro, ga i utorak ujutru napala što govori za... Stvarno? Na prijateljske medije. Opet je Ružić... Pritom da ti kažem... Opet je Ružić na meti. Pa da. Pa onda, onda i Bajatović se nesto glasno. Jer, dobre, nemoj molite. Bajatović... Njemu je sve jedno ko je na vlasti. Samo da on ostane predsjednik, direktor ovog Srbijagasa. Dobro. E, i sad ako dođemo ti i ja na vlast i Bajatoviću kažemo, Bajate, ti kao iskusni rukovodilac i menadžer, Srbija nema takvog. Mi ne vidimo zamenu. Ostaje, ne vidimo zamenu. Ne vidimo... Kaki, brate, ponće ceo vojvođanski SPS da stavi na našu kvotu. Nemoj da brineš uopšte o tom. Tako da, ja mislim da. Kako polako prolazi vreme Vučiću, polako prolazi vreme Dačiću. Ja opet bih... Ne si... SPS-u, Dačiću. Da, da, jeste, razumeš jeste. Me. Vidjet ćemo znači, to nema. Na kraju emisije. Ti si birao taj prilog za Laku noć i vidjet ćemo kako Dačiću prolazi vreme, brate, koji izgleda sve mlađi i mlađi u odnosu na pred 11 da. Godina. Tako da, vidi, taj prilog koji ćemo vidjeti za Laku noć, da. Lako može da bude prilog iz budućnosti, a ne prilog iz sadašnjosti. Pa to ti kažu, znači nemoj Dačića podcenjivati. On je podjednako uverljiv bio pre 11 godina, kao i sad. Podjednako je lagao, uverljivo kao i sad. Znači, šta se dešava? Ovaj reflektor iznad tebe, to je bez eza. Pašće mi na glavu. Pa. Taj, njemu je odvrnut. To su, vidi, to su posljednji tragovi ne, prisustva Aleksandra Vulina u BI. Tako je. Ne samo to. Evo, upravo sledi to. Hoću ti kažem da se oni sada oni sad idu na očajničke poteze. Dakle, ljudi, budite oprezni. Možda vam padne reflektor na glavu. Ko to zna? Možda, ajde, molim te, zagrcao sam se što mi upalo. Ako mislite da će DLZ da prećuti nešto, to ne, DLZ nikad neće da prećuti. Samo ne. Što ćemo mi iz malo jednog drugačijeg ugla da komentarišemo dešavanja u vezi sa Đorđem Miketićem. Teška skandalčina. Miketić od para građana Srbije kupovao kokain i bahanalisao se. Đorđe Miketić, na snimku koji kruži internetom, inače sa izborne liste Dragana Đilasa, dok seksualno opšti sa kurvom ne krije kokain. Umesto da se povuče iz politike, on je optužio pripadnike BIA da su mu smeštali. Da li sada, poštovani gledalci, shvatate zašto je važno da 17. decembra izađete na izbore i da glasate za one za koje vi mislite da mogu u narednom periodu pravilno da vode Srbiju? Da li treba da dozvolimo da nam ovako promiskuitetni i obskurni narkomani, koji ni svoj život nisu umeli da urede, na isti način se igraju i sa našom državom koja je proteklih 12 godina napredovala je brzinom munje. Da li ćemo da dozvolimo da se budžet Srbije troši na kokain ili na gradnju bolnica, vrtića, stadiona, puteva, pruga i čega god još što je kvalitetno i važno za zemlju. E sad, glavno pitanje svih pitanja je da li ćemo u budućnosti, za koji dan, gledati i nastavak snimka koji je možda daleko perverzniji i prošaran evropskim duginim bojama. To koliko je ona zbunjena, inače ona ono, ne umoje da se sebere, tu ste negde. Nenade, a ona bez pretopa. Ona još čita, brate. Da. On još čita i zbunjeno ali čita, zato što uzmi... deluje kao da čita nešto o nekom iz režima. Znači, ti meni uzmi... ono, za opravdanje to što ja ne čitam. Nema, mi ne čitamo da, ništa. Da, dakle, apsolutno ne postoji ništa što bi prigovorio Đorđu Miketiću, porodici Miketić, u bilo kom smislu kada je reč o ovom klipu koji je isplivao. Neko kaže, kad su im već obili gajbu pre godinu i po dana, trebalo je da smisle krizni menadžment ako su znali što ima na tim hard diskovima. Dakle, i taj neko nije u pravu. Zato što ovo što se desilo Miketićima je klasično sileđistvo. Ovo je, i mislim da je to poenta onoga što smo imali prilike da vidimo, i to je... Znaš, nemoj da se ljudi misle, sad ću biti malo ozbiljan, ali pošto je veoma ozbiljna stvar u pitanju. Dakle, zašto isplivao je snimak
nečije najprivatnije privatnosti, kom se ne vidi ništa sporno, koja je forenzika utvrđivala šta je pored, koje šta je uzimo, BIA poziva Miketića, brate, da govori šta ima još na snimcima. Dakle, a mi se osjećamo poraženim i nas je sramota. Zašto? Zato što je ovo najdivljački mogući oblik ustanovljavanja, znači, primjene sile. U jednoj državi koja nije država, nego logor, i ti sad imaš upravništvo logora, upravu logora, koja radi logorašima šta god hoće. Tu mi više nismo građani, nego smo svi mi nego smo svi mi Miketići, na ovaj ili onaj način. To ti je, znaš, kada se grupni mentalitet, kolektivni mentalitet, spusti s nivoa građanina na nivoa logoraša, u kome je uprava logora rekla, evo sad, logorašu Miketiću, da ga gledamo svi zajedno. A? Vidite, šta mu je ono na posluževniku? A? Šta je ovo? Ko je ovo? Šta to radim? I sada svi mi, logoraši, pošto je sve to, sve što je protivzakonito, je vezano u stvari za krađu i puštanje tog snimka, a ne za ono šta Miketić na snimku radi, onda nas sve ovako prođe jeza, strah i blam. Zato što, a najviše, Nenade, one koji planiraju sutra da pretrče. Ja mislim da je ovo upućeno pre svega onima koji se kolebaju, nekim SPS-ovcima iz Blaca, nekim naprednjacima iz ne znam ni ja odakle, da im se zna da za svakog postoji neki snimak i da logorska uprava se neće libiti da ga pusti. I da svako kome je nešto ukradeno zna da će to kad tada završi kod Vučića. Brate, znači, stvarno jezivo, veliko izvinjenje. Kad već niko neće, ja ću da se izvinim Miketićima, izvinite što se ovo dogodilo u ovakvoj zemlji i svi građani izvinite što ste tome morali da prisustvujete. E, ali gledaj, ono što je dokaz da je ovo celo zamešeteljstvo delo BIA, službe, je sledeći. Odakle Jovana Jeremić zna da je u pitanju kurva? Lupeta budala. Pa nije, nego neko je rekao. Taj neko ko je rekao, taj zna. Pa otkud znaš, Nenade, nemoj da ulaziš. Ne, čekaj. Možda nije. Ne, možda je drugarica. Otkud Jovana zna? Pa ne. Jovana ne zna. Jovana priča scenariju koji je dat. Znam. Otkud Jovana zna da je na stolu kokain? Nije soda bikarbona. Jasno je. Svako ko ima probleme želudačnom kiselinom, on drži sodu bikarbonu na dohvat ruke. Nije mi jasno, čak i da je treća osoba u duginim bojama, kako ona kaže. Da, pa? Pa šta je to problem? Nama je premijerka u duginim bojama. Nenade, ništa od toga, pod jedan, nije istina. Dakle, čekaj, od onoga ne, što je ona ne, rekla. Ne, nećemo da ulazimo u polemiku ja hoću, sa Jovanom Jeremić šta smo gledali ja na snimku. Ja hoću, zato što ova država... Zašto? Zato što ova država uporno želi da prikaže sebe kao nekoga ko promoviše tradicionalne vrednosti. Pa ko znamo da su oni najgori monstrumi od svih, bre? A čekaj, prvo to, a drugo, nama premijerka je pripadnica te populacije. Ma kakve veze ima da li pa neko ima. Gej? Kako onda? Pa zašto bi onda napadao nekoga? Ma ne, Nenade, radiš najgoru stvar. Polemišeš sa Pinkom oko... Polemišeš sa BIA-om, jebote. Ne, sa BIA-om. Polemišeš sa BIA-om oko nečega što nije smela da uradi ni jednom građaninu. Znači, sutra da izađe snimak Aleksandra Vučića, kako ne daj Bože, pruža felaciju nekom. Ja bi prvi rekao, jebote, ovo je katastrofa, ovo nije smelo da se desi, ovo nismo smeli da vidimo. Dobro, i šta misliš? Šta ko radi privatno, to je stvarno njegova privatna stvar. Šta će se desiti ako jednog dana izađe neki drugi privatni snimak, a da su akteri neki drugi ljudi? Da li će uvek se to pojaviti na Pinku? Uvek ću biti protiv ne, toga. Pitam te da li će se to pojaviti na Pinku? Pa, zavisi na koje ljude misliš. Pa, eto, spomenu si jednu. Ako su logoraši, to će biti. Ako su ovi kapoji... E, slušaj, znači, pojavio se snimak, oni su ga puštali. Kako kriminalci koji sami za sebe govore da su s njima bliski, za koje se sumnja da su bliski vrhu režima, seku ruke, noge, glave nekim ljudima. Melju meso.
Druže, melju meso. To smo gledali na televizijskim stanicama. To smo gledali. Morali, mi smo gledali, brate, ko je bio pametan, nije gledao. Brate, oni su to već puštali. Znači, naravno da će, evo, puštali su svoje artake, brate. Naravno da će puštati onda i Miketića i ko zna sutra koga god. Ali znači, neće pustiti snimak sa naplatne rampe u Doljevcu. To neće. Neće. Zato što Nenade živimo u logoru. Zato što ovo nije država. Malo pre sam rekao, ovo je logor ko hoće da živi, kome se sviđa da živi u logoru, taj 17. neka prespava ili neka glasa za logorsku upravu. Razumeš? Pa onda poslije neka se čudi kada mu logorska uprava iz čistog iživljavanja pušta snimke. Da li ti i ja možemo da apelujemo na ljude da se dobro razmisli, da dobro razmisli u kojoj zemlji žive i da ne daju ni na koji način povoda ovim ludacima iz režima da ih zloupotrebljavaju. Ne možemo da taj apel, brate, dajemo, zato što onda zapravo daješ odrešene ruke režimu, jer ko zna, brate, šta oni imaju o tebi, Nenad. Evo ja znam, brate, ne rade o tebi, ne do Bog, ako si se još i snimao. Pa nisam lud, valjda da se snimam. Čuti, ima ljudi voli da... Pa je se snimao nekad? Voli da se... Ma da, nisam lud. To ti kažem, brate. Ali nema veze. Ma idi, bre. Ljudi vole da se snimaju, ljudi vole da gledaju. Pa nema, pa nema. Šta ljudi vole... Pa nema, ma nema snimanja, brate. Pa nema veze, pa nije Miketić... Pa za... Tek naprednjaci kako se snimaju koji žele da se dokažu da su baje. Zamisli to čak šta sve tu može da se nade. Ja i Nenade. Vučeš me za jezik, ali ja ću reći da bi u tom slučaju ostao, branio pravo naprednjaka da u svoja ovo treba, četiri zida... Ovo treba da bude, ovo treba da bude opomena svakoj budućoj vlasti da se ovim stvarima ne sme da se igra. Slušaj, ja se zato ovo kod derem jebote. Zato što ja ne mogu da skontam da li može do ljudi da se dopre... Ali Miketić mora da snosi odgovornost za ovo. Zašto? Pa. Zašto? Zašto, bre? Zašto da snosi? Šta je radio čovek? Šta? Koja je forenzika uletela tamo i rekla daj da vidimo sad ovo, da istestiramo, znači, šta je. Ako druže, je, šta je? Izvini, ako je, ako je šta? Ono na što se sumnja... Otkud znamo? Ne, ja kažem ako je, onda mora da snosi odgovornost. Ma li, ne mora, zato što... Ma svako koji u svoja četiri zida to radi. Da? Pa mora da snosi odgovornost. Po zakonu pa ne mora. Ne. Evo reći ti profesor. Ne, čemu te svako ima pravo da se dronira? Ali on direktno pomaže finansijski opstanak ove mafije na vlasti, jer mafija to prodaje. Ma pusti, bre, Nenade. Znači, tu pričaš o bolestima, zavisnostima, kao da je reč o nečemu što je pod kontrolom. Ti prvi si zavisan od holesterola. I, nisam, bre, meni holesterol, da je što je najgore, meni holesterol u normali. Ugljenih hidrata si zavisno. Meni trigliceridi zezaju. Nenade, zavisno si od ugljenih hidrata, prodaje ti država, mastiš se tu. Ovo, slušaj, ja vidim, ja... Izbore, glasajte protiv ove mafije, bre. Naravno, ovo nije normalno, naravno. Šta rade. Nemoj da pričaš, molite da Miketić za bilo šta odgovora. Da li si lud, Nenade? Pa. Vidi se da si učio sociologiju. Vidi se da ni to nisi završio. Stvarno si, bre, blesav, jel? Prije biramo gost. Apsolutno. Je li Miketić za nešto odgovoran? Pa evo reci, da li jeste ili nije? Ajde tamo kada pričat ćemo. E, ovaj... Nije! Ajde, dobro. Ajde, ja sam svoj stav iskazao po pitanju Miketića i u danasu, tako da neću sada. I ja sam isto. Prvo sam pročitao tvoj, pa sam napisao moj. Ali cenim i poštujem njegovu borbu da ovo istera na čistac. Ma svaka Miketić ima čast, brate, u kako su se... U kakvi su se gonima naše, brate. Ali ovo ne mogu nikako ni da pravdam, ni da... Pravo da vam kažem i da tolerišem. Besramniče jedan. Slušaj me sad ti, besramniče jedan. Ušao sam u svaku kuću ubijenog i ranjenog deteta. Slušaj me, dripčino jedna. Slušaj me sad, dripčino jedna. Slušaj me, dripčino jedna sada. Ušao sam u svaku kuću, samo se nisam slikao, dripčino jedna. Bio sam i pred školom, to je rečnik. Za tebe je to reč. Sam me slušaj, sad ti kažem i završio sam s tobom. Ušao sam u svaku kuću, nisam se slikao. Bio sam ispred škole jedne, druge, Kad ste bili? Pa nisam se slikao, magarče jedan nevaspitani. Tvoja dužnost je da ovdje... Pa nije moja dužnost tebi da se pokazujem. 7 dana je hrišćansko i pravoslavno pravilo da se ćuti, da se oda pošta mrtvima. Sram da te bude. E sada, mi se skloni da završim ovo što imam, pa nastavi ova pravi scenu, a nemoj da stavljaš mrtvu decu iz ribnikara više usta.
Možete da nam objasnite to kako ovaj... Kako ovaj... Kositi, ne. Kositi, bre, kao šta? Ko je ovaj čovjek nabil dovoljno? Ko je nabil dovoljno, bre, došao sam ovde, šta ti je? Kakav način da saznamo da je gradonačelnik zaista sproveo jedan human čin i posetio porodice ubijene i ranjene dece? Proverio sam na par mesta i potvrđeno mi je. Dakle, sve to što je on uradio pada u vodu ovakvim pristupom. Zato što nam govori da je reč o jednom kalkulantu i o populisti. Da je on i ono normalan, on bi Dušanu rekao, dečko, izvini, ali bukvalno ovim tonom, jer Šapić to i ume, dečko, izvini, znači, kao nemoj da se blamiraš. Ja sam bio, nisam hteo se slikam, znaš, promašio si temu. To je moglo tako se uradi. Ali Šapić je krenuo da skiči, da vrišti. Zašto? To samo on zna. Ja mislim da je to kriza srednjih godina. Misliš da je toliko banalno? Da je to kimoron, šta? Što misliš? Ne mislim, naravno. Zašto je... Zašto to je jači si... od njega, to je to znači? taka priroda. Vrela sirovina, krv kao, šta? A nije, brate, nego sirovina. Mentol, šta? Ne ume drugačije, brate. Koje škole je završio, koje knjige on pročitao da bi mogao da zna kako se ponaša u javnosti. Druže, to je političan. Znači, to je političan, pa to je gradonačelnik Beograda. Čak ni to naš... On je gradonačelnik Beograda, znači on mora... Pa sa dobro, određenim... on je gradonačelnik Beograda na Jurku, bre, na Gurku. Dobro. Znaš, on je tim dugo kalkulacijama. I predsjednik opštine pa Novi Beograd. Pa jesi, šta je uradio sebi, sebi sazidao nelegalno kuću. Dobro. I šta? Ali da li je iskoristio mogu... Evo, ja mogu da pohvalim. Napravio vaterpolo klub gore pohvalim. Na Banjici kad je video kako to Šabas uradio. Mogu da uradio. Pohvalim, makar da je počeo da koristi reči. Barem usme da ubode. Ali. Ume da ubode. Ume da ubode dripčino, magarčino. Zamisli Anu Brnabić da kaže nekom dripčino i magarčino. Ona ne bi mogla sklopiti... Ne možeš ti to, Nenade. Ne možeš to niko da imitira. Ona ne bi mogla. Znači, u tom tandemu poluusmenih ljudi, gradonačelnik u ostavci je pokazao da ume da sroči dve... Znaš koliko smo se mi zezali sa njime, sličnim rečima, rečenicama, i tako zezali ga kakav je i to. A on je pretio smrću, pa nas tužio i tako, Vauro, takav je kakav je. Da, 12. Je suđenje. Da, svratite, 12. imam ročište u Trećem osnovnom sudu, 10. Dođite svi da sačekamo Šapića da vidimo šta će on da kaže. Taman pred izbore, evo ja sam došao iz egzila, vrate, da dođem na to ročište po njegovoj tužbi za tekst u Buci koji je objavljen u, ja mislim, nekom februaru ili januaru 2022. Dakle, to mala reklama za ročište. Dođite bez zajebavanja, dođite, vidimo se. A što se ovoga tiče, on je ponovo pokazao da je zreo za političku penziju. I po meni za je nadzor. Pokazao, dobro za nadzor, ali pokazao je da mu i nije čista savest. Zato što će samo neko ko me čista savest, neko ko mirno ide da najavljuje otvaranje mosta ili ne znam šta radio tamo. Reku... Pitaj Boga. Nije, tamo neke, vidio sam da su mažnjavali neke modele škola iz Amerike. Znači, ne zna gde bije. Ali čim tako prsneš na takvu glupost, gde zapravo imaš jedinstvenu priliku da pokažeš da si iole normalan i da kažeš, druže, ja sam bio kod tih ljudi. I najnormalniji mini glasom. Ne. A ne da kreštiš na njega, jer to je onda, boji se pokazati da je on išao i kod tih porodica da bi u jednom trenutku mogo da krešti na Čavića, da krešti, ovoga, da, Šaponja je ovaj drugi, da, na Čavića, na ovaj oko da. Toga, da. I naš, mnogo je, ono gde njega može da grize savjest po tom pitanju je to što je on pokušao da izmesti mesto tragedije i da... Sećaš se kad je pozvao Beograđane da dođu ispred Starog dvora da pale sveće, pa se on jedini odazvao tom pozivu, sopstvenom pozivu. Tako da tu njega griže, jer je svestan da to što je uradio
da je to toliko jezivo da nije smeo da... Mislim, izvini, da pomera mesto, pa, da, znači, a da nije smeo ni da kaže da je bio da, da poseti. Druga stvar, znamo mi, bio je i Branko Ružić da poseti sve por. Nije to sporno. Znamo neki koji nisu bili, ali ovde ja vidim i rukopis Aleksandra Vučića. Sećaš se, Vučić se nije pojavio nigde ono kao da je posetio Ribnikar, pa onda su se pojavile fotografije da je kao bio. Tako se pojavila njegova fotografija Šapićeva da pali sveće ispred Ribnikara i... Ma verujem da je Šapić možda i palio sveće. Ako je bio kod tih ljudi, i to je isto za pohvalu. Nije za pohvalu, odnosno za svaku je osudu da je on zloupotrebio to što je bio kod tih ljudi da bi se izdro da jednog dečka koji se zezna. Naravno. Umesto najnormalnije da mu ga... Da li bi ti sad kao pomahnitao, pitao, znaš, brate, Marka Žvaka zna svako ko je, znaš ko su Dušan i Duša. To su poslednji ljudi na koje treba urlikati. Ajde na nas da se dere, smo magarčine i dripčine, nema problema. Da. I njegovi šefovi su to nama više puta govorili. Prema ti meni, je... Vojvodo, ja tebi serdare. Ne, pa kad bi nama, mi bi njemu zvratili, to bi bio šov. Zato ja i zovem ljude da gledaju šov uživo utorak 12. decembra. Zato Beograđani, evo eto još jedne... Pa on sam radi sve. On sve sam radi da izgubi izbore. Motivacione situacije da se 17. izađe Izađite i da se glasa, a mi sada samo da na brzinu izreklamiramo nacionalno blago koje možete nađete na kioscima. To je dnevni list Danas i dnevni list... Dnevne novine Nova. Kako lepo mirišu. A tu su još i način portal gde možete da pratite DLZ kao i Novu S i N1. Idemo na kratak džingl i vraćamo se u studio. Dobar. Loš. Zao. Braćo i sestre, dragi gledalci, dobar, loš, zao. U 281. epizodi jedan od najuglednijih potpisnika proglasa je profesor doktor Miodrag Jovanović, profesor uvoda u pravo na Pravnom fakultetu u Beogradu, a nekada frontmen ništa ali logopedi. Sam sve rekao? Sve. Profesore, dobrodošao. Ja ću na ti, izvini, materijal smo generacija, ali vidiš, jedan je otišao u ovom smeru, a drugi tamo gde treba, na Pravnom fakultetu. Hoću da te pitam, pre svega, ti si prvi iz proglasa koji je došao u Dobar, loš, zao i očigledno poslednji pre izbora, imajući u vidu ko nam je gost. Imamo još jednu emisiju. Hoće dobiti neku medalju, nešto. Medalju, pa nešto. Dobit ćeš, ne znam, nešto. Evo, napravit ću ti jedan mali brod i to odmah od papira. I dok pravim brod, da nam ti kažeš oko proglasa, šta je to tačno? Deluje kao da proglas ima jaču kampanju od ove najjače opozicione grupe. Jel to i nije tako loše, u stvari? Pa ne znam, vidjet ćemo posle izbora da li je loše ili je dobro, ali ja mislim da verovatno i dobar broj ljudi u nekoj široj javnosti stiče takav utisak, ali čini mi se da je to zato što su se građani masovno poistovetili sa onim što je ideja proglasa, a to je neka vrsta građanske mobilizacije koja je bila preko potrebna u prethodnom periodu kada nas je režim ubeđivao da niti možemo, niti smemo bilo šta da promenimo. I čini mi se da su kroz proglas građani prodisali, uhvatili vazduha, osetili neki, ajde da kažemo, vetar slobode, da budem pesnički nadahnut. I u tom smislu su i tribine proglasa nekako neka vrsta, eto, tog nekog festivala slobode. Evo ti, nije baš najbolje uspeo, ali tako ti je. Od koga je dobro? Hvala ti. Stavit ćemo ga ovde na, na uzburkanu površinu vašeg stola. Dakle, osetili su građani tu neku energiju zajedničku i čini mi se da u tom smislu nekako se tu osjećaju kao svoji na svome, delom više nego na klasičnim skupovima političkih partija. Eto, to je prosto pojedine opozicione moja... liste su optužile proglas da je u stvari kao deo
priče liste Srbija protiv nasilja. Posle gostovanja, čini mi se, Marinike Tepić na Utisku nedelje, ja međutim nekako ne spajam to, jer meni se čini da je Proglas ono što je nedostajalo svih ovih godina unazad ovoj kampanji, a to je da se probudi svest u narodu da i od nas nešto zavisi, da i mi možemo nešto da uradimo, jer ja ni u jednoj vašoj, ni na jednoj vašoj tribini nisam vidio da vi pozivate se za nekoga glasa, nego samo pozivate da se glasa. Apsolutno. Pa ne samo to, nego evo, pogotovo zaključno sa jučerašnjim danom. Dakle, samo bih podsjetio, bukvalno prvi dan po izlasku Proglasa, recimo, stigla je podrška od Boška Obradovića. Umeđu vremenu ste imali više nego vidljivu podršku Siniše Kovačevića kao jednog od, da kažemo, lidera Narodne stranke. Juče, da, Miloš Jovanović iz DSS-a je takođe pre nekog vremena rekao da je potpisao Proglas. Juče je to učinio gospodin Mihajlović, Matija Bećković. Mislim, ako je to neka vrsta optužbe da je Proglas napravljen da bi, kako kažem, držao stranu jednom polu opozicije, meni se čini da, evo, neću ja grešim dušu, ali nisam čuo, može biti da je neko iz Zavetnika potpisao Proglas ili dao podršku, nisam to čuo i to bi bila onda jedina otprilike od tih partija na nekoj nominalno opozicionom polu koja nije dala podršku. I na ta, mislim, prosto i to potvrđuje da je Proglas uspeo u svojoj nameri da okupe sve one koji su zapravo nezadovoljni ne samo ovom vlašću kao vlašću, nego sa nezadovoljni sistemom u kojem smo zaglibili, tim antisistemom, zapravo antidržavom, da tako kažem, u kojoj smo zaglibili, gde zapravo se država poistovećuje sa partijom, a partija s jednim čovekom, i to je otprilike ono što živimo trenutno. E, ste očekivali ovakvu žestoku reakciju vlasti? Pa, si bio ti spreman na to da će ovi udariti svih oruđa? Pa bili smo svi spremni, naravno, ali moram da priznam da nisam očekivao momentalnu reakciju. Ono što smo negde kalkulisali jeste da bi moglo da se desi da probaju neko vreme da nas potpuno ignorišu, ali očigledno da su procenili i izgleda dobro procenili da je to što Proglas radi za njih potencijalno opasno, tako da je odmah usledila reakcija, ali takođe, ako ste primetili, a verovatno jeste, pošto vi to pasionirano pratite, ima i Aviončić, hvala. To je sad već na nos... Sljedeći je tenk. To je gotovo kao nosač. Ulazimo u NATO. Da, to je to. Pošto vi to pratite pasionirano da biste mogli da vodite između ostalog i ovu emisiju, bili su prilično heterogene te reakcije. Od onoga kao, ma nemojte, džaba vam to, što se džaba upuštate u to kad će onako Vučić ponovo dobiti izbore, do neke vrste zaoštrene retorike, do pokušaja da nam se prebacuje kako smo neka nabeđena elita koja otprilike sa visine gleda na, ne samo na narod, nego i na opozicione igrače i kao mi im sad tu sufliramo s neke visine. Posle toga su naravno prešli na ove pojedinačne. To je već delovalo kao neka vrsta očaja, jer su očigledno reciklirali već ono 100 puta oprobane optužbe. I sad je to manje više, kako kažem, ne vidim da više s bilo koje strane mogu ozbiljno da udare, a Proglas je i brojkama i masovnošću i činjenicom da je dobar deo Srbije obigrao veća, tek će u ovih narednih još desetak dana uraditi. Proglas je učinio ono što je bila osnovna ideja, dakle, zašto, mobilizacija. Zašto Vučić još uvek nema svoju listu ovih šmekera koji ga podržavaju? Napravio je knjigu, ali je nije objavio iz nekog razloga. Da. 2100 ljudi je napravio. Zašto je imao završni skup?
u sred kampanje. Ima tu, da. Šta misliš? Tu objašnjenje. Jel ima? Da, pa ima nekih objašnjenja. Ja sam to isto, ja mogu da ponovim ono što sam pročitao, da su ljudi koji se bave političkim kampanjama procenili da je time hteo da obodri svoje članstvo, iako se ti završni skupovi na kraju kampanja organizuju, ali da je možda osetio da bi moglo da bude neke vrste defetizma među članstvom, da stvari cure nekim neželjenim pravcem, pa je to trebalo da ih, kako sad kažem, ohrabri. Sad će da procure sad. Pa znaš, znate gde je završena konvencija SNS-a? Gde? U Kragujevcu. Ajde. U Kragujevcu nije bio posljednjih 10 godina. Da. I sada otvara pijacu, tamo nešto na pijaci, idi. Ne znam, donosi mamograf i ne znam šta je treća. Tog će dana uraditi to za kraj kampanje. Tako da... Da, pa eto, da, mislim, vidjet ćemo ovaj program. Mislim, oni su ljudi, Miško, bre, i oni više ne mogu da idu iz jednog tamo, grada u drugi, tamo. Umore se, pa, daj jasno, da napravimo jasno, u sred kampanje Beograd, pa ćemo lakše da punimo ove male hale. Nije lako putovati ovim autobusima po ovom vremenu. Evo, nije ni namo u ovim putovanjima najzgodnije. Bilo još jedno pitanje, samo sam zaboravio. Ja sam zaboravio. Ali... Ja nisam, ali nema veze. Izvoli. Pa ne, pitao si... Ne, šta sam pitao? Jedno je bilo to... zašto ovo, ali ono prvo sam ispustio. Nije bitno. Ako imaš neko pitanje, nekoliko pitanja mi se roji. Ajde, pitali smo ga za Mikitića, pređemo preko sada na brzinu, preko te afere. Da oceniš, molite, pred nama kao... Ne, ajde, evo, povezat ću dve stvari koje ste radili. Šta vam je zasmetalo u postupku Aleksandra Šapića? To je jedna vrsta konvencionalne političke etike koja se očekuje. Dakle, ne očekujemo da izabrani funkcioner se izdire na građane na ulici. E, isto tako ne očekujemo da izabrani funkcioner, gde god da je izabran, konzumira drogu i recimo plaća prostitutke, ako je išta od ova dva tačno. Ali naravno, dakle, taj deo problematično je samo ako je to tačno, ali naravno da su mnogo problematičnije sve druge stvari u vezi sa tim. Prvo, to što taj snimak najavljuje predsednik države, pa ga gledamo u nekom prime time-u, u potpuno bez ikakve, kako kažem, ograde na televiziji s nacionalnom frekvencijom, pa se Bezbednosno informativna agencija, koja ima svoje zakonski opseg posla, bavi tim slučajem i tako dalje. Sve u vezi sa tim pokazuje nenormalnost i pokazuje jasnu, kako kažem, želju da se taj slučaj koristi da bi se politički protivnici koji se ovde tretiraju kao neprijatelji zapravo eliminisali na taj način, odnosno da bi se praktično cela politička grupacija nekako obeležila preko tog slučaja. Miki se povukao iz kampanje, ali su tabloidi zapravo optužili našeg druga Dragana Đilasa da... On praktično, znači, ispinovali su odmah naslovne stranice u kojima se vidi Dragan Đilas koji šta pokušava da zataška i tako dalje. Znači... To sad dalje ne vredi komentarisati. To je recimo prva stvar koju, da sam na mesto opozicije, jasno i glasno bi rekao neke stvari. Možda evo na tom završnom skupu zaista bi morali da naprave neku listu odsečnih i odlučnih koraka ako uspeju da promene vlast u ovoj državi. Prva je zaista demontaža ovog medijskog, gebelsovskog sistema u kojem živimo, u kojem se brutalno, ogoljeno laže, izmišlja, što je naravno suprotno i Ustavu i zakonima. I ta demontaža podrazumeva naravno da se ovo i ovakvo regulatorno telo zbriše sa lica zemlje, jer apsolutno ne služi ničemu do da dalje održava tu gebelsovsku sliku
sveta koja nam se pruža sa nacionalnih frekvencija i dovoljno je da bilo koje čestito regulatorno telo primeni zakon koji postoji i te televizije naravno da neće imati nacionalnu frekvenciju. Gde što sam primetio, a to je da za vreme Slobodana Miloševića pola ljudi sa ovog Proglasa, naši vašeg osnivačkog, ja bi video u nekim partijama tada. To su bila Demokratska stranka, SPO, bilo tih profesora sa univerziteta, akademika, uglednih umetnika, svi su oni bili. Zašto nema tih ljudi danas u strankama? Pa ne znam, ja mogu samo u lično ime da govorim. Mene je zatekao bukvalno početak tog višestranačnog života, se poklopio sa mojim punoletstvom praktično. Tako da ja sam od početka već kao neko vrlo svesno, aktivno političko biće u tome, ali ne znam kojim čudom, eto ja nikad, sad ona čuvena rečenica, nikad nisam bio član jedne političke partije, ali prevashodno zato što mi se činilo da angažmani u koje sam se od najranijih dana upuštao su takođe politički pod jedan i to je ono što je večita podvala da se čovjek bavi politikom samo ako je u strankama, a pod dva vremenom, pogotovo kad sam počeo se bavim ovim poslom, činilo mi se da sam mnogo korisniji za neku, ajde kažemo, ako mogu da procenim na to što radim, jeste na neku polzu društva, dakle na neku opštu stvar, da sam mnogo korisniji tako nego kao baš nekakav šraf bilo koje političke stranke. E sad, problem sa sadašnjom situacijom jeste što je zaista vrlo uspešno Vučić demontirao naš politički život do tačke da i sama, to je bilo pitanje, sama SNS nije politička stranka. Dakle, bilo je pitanje zašto SNS ne ide na izbore. Tako si nešto pitao malo pre. Dakle, SNS nije politička stranka zato što ne učestvuje recimo na izborima. Ne učestvuje SNS, učestvuje Aleksandar Vučić. I nema nikog drugog ko predstavlja tu grupaciju i kao što znamo, njegova ideja je bila da SNS utopi u nekakav pokret za narod i državu, kako se već to zvalo, to zaista, nažalost, podsjeća na Treći Rajh i na slične ideje. Ali je to jedna od pobeda građanskih protesta, to što ga je efikasno osujetio u toj nameri da napravi taj pokret, jer bi to bila opasna ne samo podvala, nego bi još više praktično uništio politički život u zemlji tom idejom kao evo, sve što je časno, sve što vredi, sve što je osvešćeno, nacionalno, sve što je za državu, se nalazi u ovom pokretu, a tamo su zapravo svi ostali koji su za odstrel. Ako pogledamo ove godine, dakle, od majskih zločina koje predstavljaju karakteristično ogledalo ovog društva, zato su i bili protesti, građani su prepoznali da je osnovni problem ne samo u ubicama, nego u društvu koje je postalo nakazno do te mere da su deca počela da ubijaju jedna drugu. Preko incidenta u Banjskoj, gde je Vučićev sistem takođe pokazao izuzetnu slabost i, kako bi rekao, izblamirao se, stižemo do izbora koje je Vučić opet raspisao, ni samo nismo sigurni zašto, ali da li to sve, po tvojom mišljenju, slabi Aleksandra Vučića, odnosno SNS, i da li postoji, po tvojom mišljenju, mogućnost otkazivanja poslušnosti do sada poslušnih kapilarnih glasova i članova SNS na dan izbora? Naravno, vidjet ćemo da li slabi i koliko slabi. Meni se čini da je neumitno da će biti slabije no što je bilo. To je neumitno. Zašto će to biti dovoljno, to ćemo vidjeti.
ali hoću da kažem na ovo drugo pitanje, ono mi se čini važnije. Ja sam se svugde gde sam odlazio u svojstvu govornika ispred Proglasa na ovim tribinama, obraćao i tim ljudima. Dakle, postoji ne mali broj ljudi koji su u ovom režimu iznude, ucena, pritisaka, naprosto bili primorani i jesu primorani da bi sačuvali vlastiti posao, da bi sačuvali vlastitu egzistenciju, da im se ne bi dešavalo ništa ružno u nekoj maloj sredini. Oni su pristali da se učlane u SNS, da odlaze na miting, da tamo pribavljaju nekakve glasove svojih prijatelja, poznanika. Dakle, njima sam se obraćao na koji način? Mislim da su oni zapravo najponiženiji ljudi u ovoj Srbiji. Jer ih je on doveo do tačke u kojoj im kaže to što vi znate, to što umete, to što ste stekli neku diplomu, to što imate neke godine radnog staža, to sve ništa ne vredi. Jedino što vas drži na tom poslu jeste članska karta SNS-a. Dakle, siguran sam da ima ljudi koji shvataju da to tako više ne može, da taj život nije dostojan čoveka i da će naći u sebi snage da tamo kad se nađu unutar one, ono kartona koji obezbeđuje tajnost glasanja, da će smoći snage da naprave drugačiji izbor. A šta dobijaju time da... Evo šta dobijaju. Dobijaju, ili, mislim, ja ne mogu nikom ništa da sa svoje strane ni garantujem, ali ono što bi trebalo da se desi, a to je ono takođe o čemu sam pričao s ljudima, jer su mnogi pitali šta u nekom danu posle, šta sa tim ljudima koji su bili, jel, na neki način. Mnogo da, prosto ljudi koji su, recimo, deo javne uprave, a takvih je sigurno najviše namirenih, koji imaju sve potrebne kvalifikacije da obavljaju taj posao, s njima ništa ne sme da se desi. S njima ništa ne sme da se desi. Mi znamo da postoje sijaset nekih i stalno ih viđamo na Twitteru, mislim, ljudi objavljuju to, tamo nalaze te primere. Viđamo one koji nemaju škole, koji nemaju staža, koji nemaju znanja, koji nemaju veštine, koji su isključivo i samo zato što su SNS-ovi protežeji dospeli na neka mesta. S njima naravno da će biti ono što mora biti, da se ne mogu zadržati na zapravo to mesto. Treba ljudima pružiti ruku pomirenja i reći neće biti revanšizma. Pa naravno da ne može biti revanšizma, jer pazite, ljudi koji se nalaze unutar nekog državnog sistema, pa znate koliko su već, što se toga tiče, dresova promenili, samo su ovde sada manifestacije toga što se zahteva kao privrženost dresu drastičnije 10 puta no što su nekada bila. Pazite, 750.000 nekih fiktivnih članova u nekoj organizaciji, to će, ja vam potpisujem, to će se raspasti brže od jula. To će nestati sa lica zemlje, neće postojati. Pričali ste malo pre o SPS-u i to je tačno što ste rekli. To je jedina stabilna politička stranka u Srbiji od 90. do danas. I ona ima ono što su kako kažem, nekakvi parametri neke prave političke partije. Ona ima podršku 8 do 10, 11% glasača. Ja mogu uvek da se pitam ko su konkretno ti birači, ali u normalnom političkom životu oni deluju kao jedini neki znak normalnosti. I sad, apropo one priče što ste govorili, samo epizoda, recimo, koliko je lud politički život po Srbiji. Ja to, recimo, nisam znao, ali kad smo bili u Vranju, meni su ljudi ispričali da u Vranju je do 2016. lokalnu vlast učinili SPS i DS zajedno. Da. Onda je došao SNS na vlast, SPS je u opoziciji tamo, oni su ljuta opozicija. Pa znam, jer smo mi 2016. godine sa Kesićem bili u Vranju.
Da. I, na primjer, i recimo, nemoguće to bi uraditi. Da, i kažu mi lokalna ekipa dole kad smo imali mi onaj razgovor na ulici da je bilo masa tih SPS-ovaca viđenijih da tu na ovoj šetnji. Tako da mislim kako ja kažem, neke SPS je izgleda već SPS je naš, još i Dačić. Da, odradio je posao, čoveče. Dačić je završio karijeru, brate. On sa Vučićem odlazi u prošlost. Da, kako da ne. Vidjet će, znači, potpisujem da će ga nadživeti. Nego, znaš šta mi pade na pamet? Ima još jedna stvar, još jedan skandal koji se ovako, to je ne jedan, nego ja znam za dva. A to su glumica Jelena Čipčić i Jelena Zorić. I ne samo to, nego i Bojana Maljević. Da, dakle, poznate ličnosti kojima su falsifikovani popisi i podaci, dakle, i koje su potpisane kao da su dale podršku pojedinim opozicionim. Ali znaš što mene zanima? Da li je moguće da je to stvarno podvala ove vlasti da bi se mi sada raspravljali u kampanji o ovome, umjesto da imamo priliku da slušamo planove, programe i kampanju na svoj kojim. To smrdi totalno na režim. Pa da, ja to ne mogu zamislim. Oni imaju kontrolu nad tim. Da je Boris Tadić posle toliko godina iskustva i čovjek koji dva puta pobedio predsjednički izbor i sad će onda falsifikuje potpise. Vrlo moguće je to sad, samo možemo da nagađamo. Da, Vesna Čipčić. Možemo samo da nagađamo. Postoji nekoliko aspekata koji su tu. Prvo, postoji deo koji je, znam, potpuno frustrirajući za ljude koji nisu pravnici i stvar je u tome što je izborna regulativa takva kakva jeste. I sad vi imate situaciju da vam je, da je prvo izborna komisija, a sad, nažalost, i viši sud rekao jednu stvar koja je ljudima nezamisliva. Imamo overene od notara overene potpise koji su dati iz ugla prava, to je validan potpis. To što si ti došao da mi kažeš ja nisam dao taj potpis, to imaš druge mehanizme, imaš šta možeš krivični postupak da utvrdi se NN lice koje je ili notar. Imaš građanski postupak, ali mi kao sad ovde ne možemo ništa. Naravno, problem je što vi kad imate takvu situaciju, jasno je da se neko ozbiljno sprda sa ovim izborima. Jasno je da ćete vi da priznajete učešće liste koja ko zna koliko stotina ima takvih potpisa. E sad, da li je zaista zamislivo da se bilo koja od tih organizacija toliko zezne pa da tu stavi ljude koji su toliko poznati. Jer način kako ti možeš to, kako su ovi, kako kažem, članovi izborne komisije ispred opozicije to ustanovili, jer što su peške išli kroz spisak, gledali nasumično ta imena i hop, eto, poznato ime kao... Da, jesi ti da... glasu, koži nisam. Prosto je neverovatno je da... Da kao da je udica na koju smo se upecali svi. Ne, pa, ali pitanje je šta se desilo. Ja to ne nije znam, udica, to je baš ozbiljan problem. Da, ne znam, jeste, ne znam kome bi u interesu bili. Jer nije to sad stvar kao što mi raspravljamo. Nego je stvar šta iz toga ishodi. Jel? To deluje kao jedna strategija koju vlast ima ovde u Beogradu pogotovo. Da ubaci što više tih lista koje, ne pričam sad recimo o ovoj listi Tadić Radulović, pričam o ovim listama koje su zaista preko noći, bez ikakvog uporišta, bez prethodnog nekog političkog angažmana, odjednom kao našli se sa dovoljnim brojem potpisa i tako naravno obezbedili sebi mesto u gradskoj izbornoj komisiji. Dakle, trik je dobiti većinu u gradskoj izbornoj komisiji po svaku cenu, jer se očigledno priprema neka vrsta rezervnog plana u noći brojanja glasova. Nažalost, to sve smrdi na takvu jednu rabotu. Ja stalno kažem, nadam se da se Aleksandar Vučić, odnosno siguran sam da se dobro seća i 96. 7. a da se još bolje seća 2000. i da zna kako se završilo
taj pokušaj... I ovaj put će se isto završiti. Hvala. E, Miško, znaš šta hoću da te pitam? Negde smo pročitali davno, još Marko i ja, kad smo prvi put probali da te ugostimo, da ti svoje studente učiš o tome kako predsjednik krši Ustav. I ovaj, i neki prethodni. Svi redom. Mi znamo šta je kazna kada neko gubije, kada neko nešto ukrade. To otprilike znamo kakve mogu da budu kazne. Kakva je kazna za nekoga ko prekrši Ustav? I da li ti možeš sutra, kada se ovo stanje u zemlji promeni, kao profesor fakulteta, da napraviš jednu pravu, ozbiljnu tužbu protiv nekoga koji je prekršio Ustav? Šta se dešava onda? Specifičnost Ustava jeste u tome što, iako je to najviši pravni akt iznad najviših državnih organa, nema, kako kažem, nikakvih organa represije koje bi mogli, recimo, da primoraju Skupštinu da se kreće Ustavom propisanim rokovima, pa da počne, ne znam, zasedanje kad Ustav kaže. Postoji ustavna procedura za odgovornost predsjednika, ali ona je, kao i sve u Ustavu, visokopolitička, što znači da zahteva izjašnjavanje velikog broja poslanika da bi ta procedura ishodovala nekim, recimo, razrešenjem ili pravnom odgovornošću predsjednika. Tako da, slaba vajda od toga, zapravo ono na što možemo da pucamo jeste politička odgovornost. Moj, inače, kolega i prijatelj Tanasije Marinković, profesor, je u okviru ovog našeg udruženja CEPRIS-a napravio jednu ozbiljnu studiju gde je dokumentovao sve te slučajeve, zapravo kršenje Ustava, i to samo u vezi sa pravosuđem, odnosno sa sudovima i tužilaštvom. Da, samo jedan segment je pokrio gde je sve Vučić permanentno kršio Ustav. A da li je ovo što on sada radi, ova kampanja? Naravno, i to je nešto što je nedopustivo. To je ono što se zove funkcionerskom kampanjom. Također, stvar koja nije dovoljno regulisana. U normalnim društvima to se, znate, reguliše tako što imate medije, ali medije koji, naravno, pre svega medije sa nacionalnom frekvencijom ili javni servis, koji zapravo to ne dopuštaju, koji su kritični prema praksi u kojoj neko se pojavi u svojstvu predsednika Republike i onda odgovara na pitanja o kampanji Srpske napredne stranke. Ili se pojavi, slučaj je bio baš klasičan, kad je recimo otišao u Leskovac. Evo sad smo mi bili u Leskovcu i baš sam pričao sa jednim doktorom o tom čuvenom mamografu. I sad on mi je ispričao, to je tipičan sličica vlasti Aleksandra Vučića. Dakle, mamograf koji je već postojao u Leskovcu, trebalo je u njemu zameniti te takozvane kasete na kojima se prave zapisi na osnovu kojih doktori daju dijagnozu, zato što su bili dotrajali i što doktori više nisu hteli da stavljaju svoj potpis iza nečega što nisu sigurni da li je neka mrlja, jel, koja bi trebalo da... Ili mehanička greška. Po rečima tog doktora s kojim sam ja govorio, red veličine 200 evra je trebalo za to zameniti. Tako je. Na kraju je došao Vučić sa novim mamografom, jel, koji, znači, ovaj je bio... kako kažem, normalan, radi i sad radi, samo je prebačen u tamošnji dom zdravlja, što otvara drugu vrstu problematike, ali sada ne dajem. E, i sad čovek je doneo, dakle, kao predsednik Republike, donosi mamograf, to nigde ne spada u opis njegovog ustavnog posla. I onda, naravno, na toj konferenciji za štampu koju sam pažljivo, recimo, gledao, upravo u kontekstu funkcionerske kampanje, on daje nekoliko izjava zapravo o izborima, o tome šta će se dešavati, jel, na izborima, govori o političkim protivnicima. To je funkcionerska kampanja koja je nedopuštena u normalnim demokratskim društvima.
Ali Srbija to nije. Ovo, ako se slažeš, Renade, da podsjetimo gledalce da je predsjednik najpre odustao od emisije Dobar loš zao, a onda i od svega ostalog. Zamolio vas je dakle, da 17. decembra glasate protiv njega, njemu je svega dosta, a umjesto njegovog priloga u Dobar loš zao, ponovo naš apel vama. Najopasniji rezultat u fudbalu je 2-0. Još je opasnije kada misliš da si pobedio i fali samo taj jedan korak. Najopasniji rezultat na izborima je sigurno dobijamo izbore. Taj korak neka bude baš tvoj. Dakle, ne dobijamo sigurno izbore osim ako ne izađemo i glasamo. Zato svi izađi, glasaj, pobedi, odbrani. 17. decembra izađi i glasaj! ...281. Izdanje prvog srpskog političkog špageti Istina, dobar, loš, zao. S nama u studiju je profesor Miodrag Jovanović. Profesore, mi se stvarno trudimo da kad god nam dođe neko koje je ipak... Neka elita, neka veličina. Makar i lažna. Naročito lažna elita. Da malo taj naš magareći kutak prilagodimo. Međutim, ne polazi nam... ne polazi nam baš uvek to za rukom. Tako da se unapred izvinjavamo za ovo što je Sima spremio u ovom izdanju. Ali evo, vratit ćemo se na trenutak, na subotu i da vidimo tri najzanimljivija detalja sa mitinga SNS-a u Beogradskoj areni. Dragi prijatelji, dobrodošli u Beograd. Naučnim znanjima, idejama doprinosimo da i ti parovi imaju bebe, dakle, takozvani otpisani parovi. Od njih do danas imamo 3000 beba, a rečeno je ne možete da imate decu. Ma svi mogu da imaju decu ako su u Srbiji, a nisu negde na strani. I još jednom se zahvaljujem predsjedniku Vučiću za sve rođene bebe, ali i buduće rođene, jer su rođene zahvaljujući tim vizionarskim idejama. Došao sam da vas pohvalim za uspehe koje ste postigli, predvođeni i usmeravani od Aleksandra Vučića, koga volim kao da iz moje kuće. Za malo da kaže Aleksandra Vulina. Da. Ono što je zanimljivo, znači, skup je u Beogradu, gdje su by the way raspisani beogradski izbori i ti kažeš ljudima dobrodošli u Beograd. Znači su vidjeli. Druga stvar, ja spadam u grupu ovih otpisanih, jer sa svojom suprugom iz drugog braka nisam uspio se ostvarim kao roditelj i ja sam morao, na primjer, u Prag da idem. Da pokušam, jer u Srbiji nisu dozvoljene donacije, pa me živo zanima kako je Ana Brnabić, na primjer, došla do roditeljstva, verovatno tom nekom mudrom politikom predsjednika, a i zamisli da sam dobio dete i ispalo bi da ga je Vučić pravio. A čekaj, dakle, šta je ova žena rekla u stvari? Pa ona je se zahvalila Vučiću za sve bebe koje su se rodile zahvaljujući predsjedniku. Znači, jel može da se zahvaljujući predsjedniku da se dobije dete ovde ili ja, ne? Ja zahvaljujući predsjedniku nisam mogao da dobije dete. Ti vidiš išao u Prag. Ja sam morao u Prag o svom trošku. Mislim, ne bih stao da se zezna, ali kraju... da si mogao da ostaneš ovde. Pa da. Tako pa kaže ova gospođa. Nisam mogao zato što sam imao više 40 godina. Znaš, pa onda nismo mogli da znači, dobijemo pomoć od države. Da vidimo da li ona laže ili ne laže. Do 45. Ja, pa onda je produženo poslije na 45. Pa i tu si ga... I tu sam... Da. I onda na kraju imamo tomu jadnog učenika koji se ono, toliko je izbezumljen jadan da ne može pogoditi Vučiću prezime. Pogodio je on prezime. Zna Toma šta radi. Ja mislim, kako se tebi ovo ti misliš, je li Toma omanuo namerno ili... Kad se pogleda onaj Vučićev aplauz posle toga... Da. Pa prvo ova prva sličica, kako kažem, vidite, i kad postoji nešto što je nesumnjivo za pohvalu, a nesumnjivo jeste za pohvalu da vi u Srbiji možete, evo, do 45. godine bez ograničenja da zapravo pokušavate veštačkom oplodnjom da dođete do
do deteta. I to se pretvara u neki toliko neukusan panagirik jednom čoveku koji suštinski, ne znam na koji način, ima veze sa tim. Osim ako zaista za bukvalno svaku bogovetnu stvar ne daje pristanak, što nije isključeno da je tako, a ako je tako, opet živimo u naopakom sistemu u kojem čovek jedan može i treba, jel da, i o tome daje svoj sud. Naprosto, to su stvari o kojem bi trebalo da se nekako promišlja na nivou ljudi koji su struka i onoga što, naravno, budžet Republike Srbije može da u tom smislu izdrži, iako je to ova politika, ja mislim da je ona dobra, ali je stvarno davati izjave hvala predsjedniku Vučiću za svako rođeno dete. To, taj nivo neukusa samo pokazuje dokle smo došli sa jednim veličanjem kulta ličnosti i to je zaista jezivo. A ne znam za Tomu. Toma deluje kao da su ga probudili, ono, 15 minuta pred ovaj miting i doveli ga. Izašao iz sanduka. Ajde nešto reci. Ovaj. I vratio se u sanduk. Vratio se u sanduk, na spavanje. E, ali ne samo da nam Aleksandar Vučić pravi bebe, nego je i nešto što ja nisam verovao da ikada može neko da kaže za nekoga da je resurs. Ali najveći državni resurs Srbije u ovo vreme nije ni Dunav, ni planine, ni ništa, Vučić. Mi crpimo svu snagu, država crpi svu snagu iz tog Vučića, ljudi. Kao što recimo u sportu, mi crpimo snagu iz Đokovića. Tako je. Tako je. Tako je. Da. Ne do Bog da mu se nešto desi onda. Ne do Bog, šta bi onda... Šta bi se desilo sa Srbijom? Šta bi se Srbijom? Pa ne znam. Bi ovaj, ali kakav je to resurs? Ali on je i u pravu. On je, sistem u kome živimo je napravio od Aleksandra Vučića resurs koji se pita za sve živo i od koga sve živo zavisi. Zapravo bi bilo bolje da nije tako. Naravno, ali da... Da je resurs Ren Dunav. Nažalost, ovaj, postoji strana ove izjave koja je apsolutno tačna. Jel? On je uspeo nekako da zapravo se izdvoji i od države. Ja sad gledam onu, sećam se one izjave na početku ovaj, kampanje kad su oni... Pa isto valjda je to bilo u Leskovcu, jel? Pa su intervjuisali neke tamo mučene bake koje su čekale da ga vide i sa ovom jednom ona kaže imam penziju 20.000 i onda je ovaj pita ovaj, reporter, pa dobro, zašto glasate za Vučića ako je... Pa nije Vučić kriv, to mi je država dala. Dakle, nije... Ona je čak otišla, pa je Vučića... Pa to, dakle, on je uspeo da se... Iznad države. Da, ne, nije to. Država, to su neki ovi, možda ta Brnabićka, ti ministri, a on je više i od države. Paralelno egzistira. I tako da država zaista izgleda vuče to sve iz njegovih crpi, iz njega kao tog nekog resursa, ne znam, kosmičkog. Da. Spomenuo si ženu, te žene koje su, bilo je više primjera gde su govorile o tome da imaju malu platu, malu penziju, a navijaju za njega. A, evo opet imamo jednu situaciju i baš od subote gde u pitanju nisu ni plate ni penzije, nego pomoć za glasanje. Odnosno, kupovina glasa. Dao nam po 10.000 i nama i našim decama. I uvek nam daje. Tako mu kaže. Znači nam dati opet 2.500 za glasanje, pakete. Koliko ćete dobiti za glasanje? 2.500. Kada? 17. decembra? 17. Kad bude. Ako nas ne laže naš predsjednik.
Evo, profesore, se krši neki zakon ovim da se dobije 2.500 dinara? I ko krši? Danas sam baš studentima navodio sve ove članove krivičnog zakonika koji se tiču izbora. Nešto smo pričali o generalno pojmu subjektivnog prava, pa sam im baš davao primere koji se tiču evo, ovih svih izbornih prava od Ustava preko cele glave krivičnog zakonika, krivičnih dela u vezi sa glasanjem i naravno da je kupovina glasova, dakle podmićivanje za glasanje, da je to krivično delo. E sad, da li ovde ima obeležja krivičnog dela? Pazite, ovde ovo što kaže, dobit ćemo neki paket, znači, kad se stavi paket i tako dalje. To je još pitanje, treba to kvalifikovati pravno. To je tako Ali da, to je ono... Izrečeno ako se desi, ako jeste, bude biće. Da, pa pazite, to... Kondicional. To je, nažalost, ono što je bila praksa u Srbiji 19. veka, da vam tamo vlast da jednu, ne znam, cipel, jedan opanak, pa kad glasaš dobiješ drugi. Da bi ovaj... A daleko smo dogurali od opanka do 2.500 dinara. Pa ne znam, ja mislim da su ti opanci više vredeli nego šta može danas čovjek za 2.500 da kupi. Ali to vam je ona priča, znate, u kojoj neprestano neko vam skraćuje taj prostor slobode i egzistencije i onda vam pomalo na kašičicu kao daje i vi se osjećate prezadovoljno što sad, eto, dobijate te... Dakle, ništa te ljude ne ubeđuje. Evo, ja sam gledao i prilog u kojoj žena kaže reporter ženi, pa dobro, ali uzeo vam je te pare. Dakle, uzeo vam je tamo 2014. do ne znam, 2018. bar toliko, ako ne i više, ne od ovo. Pa nema veze, neka je uzeo. Nema racionalizacije u logoru. Nema racionalizacije. Postoji taj deo društva koji je naprosto sada pod tim kultom ličnosti koji je građen prethodnih 10 godina uz ovo besomučno medijsko spinovanje i uz ovu Gebelsovštinu koja se... Za to će biti mnogo potrebno, mnogo. Recimo, u mojoj glavi idealan scenario je ako javni servis, pa bar godinu dana iza dnevnika u prime time-u pušta po jedno sat vremena samo spakovanih priloga, bez komentara ikakvih, bez bilo ko da tu nešto komentariš. Tumači, da. Rekao si tad ovo, pa si rekao tad ono, pa uporedimo neke cifre, uporedimo šta je urađeno tad, šta si napravio. Prosto je to potrebno. To je suočavanje sa nekakvim faktima, sa istinom koja se od ovih ljudi neprestano krije. A čekaj, profesore, a kako je moguće da mi imamo upravo ljude koji su prošli svaku tu knjigu o pravu? Imamo Vučića koji je završio pravo, koji se hvali tim svojim znanjem. Imamo Vesića koji je isto deo toga završio pravo. Imamo Vulina koji je navodno isto završio pravni fakultet. Imamo ministarku pravde koja dozvoljava sve to da se dešava. U čemu je zez sa tim pravnim fakultetom? Ba nije stvarno. Zagorku, gde je tu problem? Nije to. Ima previše studenata. Nema to veze. To je problem. Kad imaš puno studenata, onda imaš puno i opadaka. U tom delu to nema veze s pravnim fakultetom. To ima isključivo i samo veze sa činjenicom koja nam je davno poznata. To je da vlast opija. Pa da li, kako ti... Šta te to natera da ti... Prekršiš to moralno načelo koje... Pričat ću ti, ja ne znam kakav je to fakt. Znaš šta te natera? Ne natera te ništa, nego ti ideš u prekoračenju granica, ideš onoliko koliko ti se dopusti. Nikada pravo, nikada institucije nisu bile, kako kažem, samo primenjive. Nisu one... Ne rade institucije ono kao perpetuum mobile. U institucijama sede ljudi koji nešto treba da rade da bi jedni druge ograničavali. I to je cela kvaka sa podelom vlasti.
Mislim, postoji taj aforizam. Svaka vlast kvari, apsolutna vlast kvari apsolutno. A tendencija čoveka na vlasti jeste da je uvećava kada vidi da se, da nema nikoga da ga u tome sprečava. Ova je od trenutka kada je zaseo, krenuo tu vlast da uvećava i svi su se samo razmicali, odmicali i to se širilo, širilo. Evo, šta god da uzmete, evo, pogledajte, meni je recimo zastrašujuće na šta liči javni servis. Da, nekoliko puta si pomenuo to. Da. Pogotovo kada uzmem da na njegovom čelu, na čelu informativnog programa je Nenad Lj. Stefanović, kojeg sam ja beskrajno voleo kao novinara i koji je u danima kada je preuzeo tu funkciju zaista učinio da to bude nacionalni servis, da je normalno da on sedi u opet tom nekom prime time-u, tada lider najveće opozicione partije Tomislav Nikolić i priča. I još, baš se sećam tog dela razgovora, nešto je bilo isto oko Kosova i tako dalje. I on kaže, pa stvarno mislite da bilo šta u ovoj državi sme da se donese, a da se najveća opozicijona stranka ne pita. Pogledajte vi koliko smo, koje su svetlosne godine, kojim smo svetlosni godinama udaljeni, a to je bilo tipa pre 6 ili 7, ne 6-7, nego pre 12, da, pre 10-11 godina. Znači, zastrašujući. To je uvek, kažem, osnivačku skupštinu Srpske napredne stranke direktno je prenosio u to vreme infokanal B92. Zamisli sada da infokanal Pinka prenosi sednicu glavnog odbora bilo koje opozicijne stranke. Ali ima ona ta čuvena, kada si već spomenuo rukovodstvo RTS-a, ima ta čuvena rečenica, narodnom otvorina, kada para uđe na vrata, moral i zakon beže kroz prozor. Tako da, pa ja ne znam šta su... To je jedino objašnjenje meni za to što se dešava. Pa moguće, ne znam, nemam nikakvih informacija. Ne verujem da su postali i Bujošević i Neša Lj. Stefanović su postali, ne znam, partijski poslušnici zato što su sledbenici, ideološki sledbenici Aleksandra Vučića. Pa ne, to svakako nisu, ali pa kako ti kažem, ne interesuje me motivacija, interesuje me ono što vidim. Što se dešava. A vidim to da recimo Proglas ne postoji na RTS-u. Ja sam pažljivo gledao u danu kada je bila onaj naš prvi ona konferencija za medije. Tada je bio pušten taj odsečak u onoj njihovoj emisiji, kako se zove? Ono oko, ono... Šta radite bre? Šta radite da. Bre, da, da. Pre, da, to je ono kao izborni onaj segment i to je bila jedina notica, dakle, na temu Proglasa. Pa tako će Proglas isto i sa ovom knjigom Vučićevom podrške da bude. To je bilo pitanje. To si pitao, a to nisam odgovorio. Knjiga ovih 2100. Hteo sam da kažem prosto, jednu prostu stvar. Nesumljivo da među tim potpisnicima sigurno ima vrlo vrednih, kvalitetnih ljudi i tako dalje. Ideja uopšte da vi dođete da društvo dovedete u tačku u kojoj ga toliko podelite da sada kao mi ćemo vama naše intelektualce versus vaših intelektualaca, to samo pokazuje da ovo društvo, nažalost, ne može ni u jednoj oblasti da ima autoritete koji su nesporni autoriteti za bilo koga. Dakle, ti ne da rešio, izbaciš ovo... Ne, moramo. Znaš zašto, Marino? Evo sad ćemo. Ti se raspričao. Kratko ćemo. Možda sam ja predugo. Kratko ćemo samo da se ne žale ljudi kako nećemo da posvetimo pažnju drugim listama na ovim izborima. I evo posljednji prilog u Magreće kutku posvećujemo jednom od kandidata. Ajde da ga izbacimo. Ajde da ga izbacimo iz emisije. Što? Pa šta koga što će da nam vrište iz režije? Da ne, moramo da izbacimo. Ajde, možeš gostim u sljedećoj emisiji. Hvala ti što si bio naš gost. Hvala vam. Hvala puno. Neka razmišlja koja nije sigurno niko bitan. Da, gledalci, bilo je ovo 281. izdanje. Dobro, Loš Zao, gledamo se. Znači, emisija pod zaštitom.
Međunarodnog PEN centra i dalje, pojačanom zaštitom. Gledamo se sledeće srede na isto mesto, isto vreme, 8 sati uveče, portal Nova RS i YouTube. A kao što smo već najavili tokom emisije, zahvaljujući nekoj alhemiji, zahvaljujući našim sposobnostima, mi smo nekako uspeli da dođemo do izjave Ivice Dačića koju će dati neposredno posle izbora 17. decembra ove godine. Laku noć i za 7 dana na isto mesto. Prijetno. Ja sam se na ovim izborima borio da pobedim i Nikolića i Tadića. Pošto sam osvojio manje glasova od njih u prvom krugu, u drugom krugu smo podržali kandidata sa čijom smo strankom i koalicijom se dogovorili o formiranju nove vlade i ja pozivam naše birače da glasaju za Borisa Tadića u drugom krugu. Znanje da propovedam, napušavam odreda, svak fake goveda što veličaju lovu, koja je prokleta, klinci što se lože na prijape bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča, sistem vrednosti ništa, kao i u vigla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita, muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći dio.